A da li si u zadruzi takva čim su te proglasili takvom? Pa ne, ovo danas što je bilo za ležanje u krevetu se slažem apsolutno s tim, to je istina. Ja najviše vremena provodim u krevetu jer se tu iskreno najlepše osjećam, kao neki svoj kutak u kom onako malo razbistim misli, pričam se slobom, lepo mi je, osjećam se nekako onako kao da sam kod kuće, kako mogu da kažem, a ovo ostalo da sam najsebičnija i tako to, ja ne znam, ja daleko od toga, stvarno, evo, ovi ljudi mogu da kažu, mislim, ne mogu ni oni da kažu da pričaju za mene, oni mene ni ne poznaju, ni mene u stvari ni malo. Očigledno je to tako napolju i tako, neću da kažem, preseljeno izgleda da sam ja, ajde, da kažem, sebična. Ili su to neki ljudi koji glasi za mene, koji možda ne vole, koji imaju, eto, ne znam, apsolutno s tim, to je istina, ja najviše vremena provodim u krevetu jer se tu iskreno najlepše osjećam, kao neki svoj kutak u kom onako malo razbistim misli, pričam se slobom, lepo mi je, osjećam se nekako onako, kao da sam kod kuće, kako mogu da kažem, a ovo...